Slika mladosti sa Pirotskog trga poslata je u svet. U podne, u isto vreme, uz taktove muzike Johana Štrausa sa vršnjacima iz Srbije i Evrope plesalo je 430 pirotskih maturanata iz svih srednjih škola u gradu. Jednoglasno kažu, srednjoškolsko obrazovanje pamtiće po druženju. Po društvu i po dobrim profesorima. Po lepim uspomenama sa društvom koje smo proživeli. Je bilo teško savladati ovaj maturanski ples? Ne, to je bilo lako. Stvarno je bilo prosto. Za nedelju dana smo sve naučili kako treba da igramo. Pamtiću po druženju, po novim prijateljima koje sam upoznala i sa njima ću se družiti dalje. Pre svega to što sve kaže o druženju, ali stvarno jeste tako. I nekako svi pričaju da brzo prođe i nisam to shvatao do skoro stvarno. Ne znam po čemu bih prepamtila, mnogo toga, mnogo lepih uspomena imamo, prelepe dane smo proveli zajedno i evo sad je, da kažem, kruna ovog našeg druženja srednjoškolskog. Druženju i novim prijateljstvima prepreka nije bila ni epidemija COVID-a zbog koje je ova generacija nekoliko meseci školovanja provela na online nastavi. Bilo je i po kojeg izostajanja sa časova, ali sve su to uspomeni i anegdote po kojima će pamtiti školske dane. Vi ste danas deo Evrope i ako neko zaslužuje iz Pirota da bude deo Evrope, to ste vi. Najlepši i najbolji deo našeg grada. Želim vam... Zaista vam želim sa iskrenim željama srećno završetak, jedan lep period vašeg života i ko što Vanja reče, jedan početak, nadam se, još lepšeg perioda vašeg života. Dakle, upišite fakultete, završite škole, pa da onda, kao što obično kažem svim generacijama, dođite da zajedno razvijamo naš grad. Maturantima sledi polaganje maturskih, potom i prijemnih ispita za upis na fakultete i visoke škole. Za to se uveliko pripremaju. Ovo je 16. generacija pirotskih maturanata koja je deo ove manifestacije. Rekord u broju maturanata koji su plesali širom Evrope u isto vreme i dalje drži generacija iz 2011. godine. Tada su plesala 33.202 maturanta.